veliku ulogu u mom životu, muzičkom životu, je odigrala moja supruga Dunja. Tako da moram biti zahvalan, jer velika stvar u ovom čime sam se ja bavio već manje je mir u kući. Znate, vi se bavite jednom snimanjem pesme, recimo. Tu isključivo ide emocija, tu isključivo ide nešto što ne može da nosi neku tegobu da biste radili kako treba. I moja supruga je od prvog momenta shvatila, pošto smo mi zajedno odrasli, shvatila da u tome čime se ja bavim nema ničega nego očuvanje porodice i jedina podrška je to da odem zadovoljan iz kuće kad pođem na posao.